Allô? Что? Ты сам например уже фабрику Я поехал? пью кафе, и он отриан, как папе Да. мне. Значит, все с укрыми само ты. Složila sam ovo, složila ovo, složila ovo, ovo, šta si ti složio? Pa dva puta ovo sve. A, to je opet manje od mene. Kako? Lepo, ovo, ovo, četiri ovdje imam, ovo i ovo. Da ispunem. Za mene ruke. Lakše mi kada da radim. Ne moram se ime priznaći. Još. Mene ne vjerujem, kako čekava šta da radim. Dakle, bolje nego da ste bez prstiti. Ali nije baš strašno šta se radim. Ja bukvalno ne čuvam. Ajde. Saro, čuti, budi lepa, molim. Ja uopšte, to lupanje, to ja ništa ne čuvam.